ja sam, kad sam dobio te pozive, ja sam tačno znao, naravno ja sam opisao baš kad je bio lockdown, takozvani ovaj politički čas i sve to, i bilo mi je potrebno jedna doza eskapizma, a ja volim da pišem u dijalektu jer mi onda to ide lako. I sad, ja sam pretpostavio, bio sam pravo, da će mnogi da se uhvate, naravno što žanrovci za Besnilo i za Atlantidu, za 99-u, za Zlatnu runu i tako dalje, naravno što za Besnilo zbog cele situacije. I onda sam teo da idem iz kontre, ovaj, pošto sam ja uvek volim da, kad čitam neke velike pisce, kao na primjer Andrića, uvek volim da kažem da ko nije čitao Andrićeve pripovetke, nije čitao Andrić uopšte. Mogu da pročitao sve njegove romane, on i dalje ne zna ko je Andrić, ali mora reći da drži pripovetke. Ovaj, kod Pekića, ja mnogo volim te njegove eseje, i ja sam oslonio prvo na ta njegova pisma Tuđine, iz Tuđine, da on ima, kad stvarno piše o tome, to je on čitao na BBC radiju, bila je ta jugoslovenska redakcija 80-ih, i on je čitao i onda imao neke eseje o svemu i svačemu, imao je eseje gde postoji jedan tipičan Englez, a gde postoji jedan tipičan Jugosloven koji se zove Živorad, ili Živorad, kako mi kažemo ovde, Živorad, tako se zove moj otac. Meni je bilo zanimljivo da ja uparim tog Živorada, koji je Nišlija poreklom iz Zaplanja, moj otac je Nišlija poreklom iz Zaplanja, sa Pekićem, pošto neko se nametao da se oni nađu u Kotlarnici, jer prosto to skučeno mesto je malo mene podsjećalo tu gde sam ja bio za vreme policijskog časa, a s druge strane, pročitao sam taj esej Pekiće iz 86. godine, to je znači godina vrlo zanimljiva i bila je zahvalna mene za križnu obradu, jer tad se desio onaj čuveni Maradonin gol Bože ruka, desio se Černobil, a desilo se još neke druge stvari. I meni je bilo zanimljivo da ja uparim ta dva mentaliteta koji su potpuno suprotni. Oni naravno postaju prijatelji, jer Pekić ne može nigde da puši u BBC-u, osim u te Kotarnice, to je slobodna zona, oni Živorad mogu da... Živorad mota cigare, ovaj puši, koji je tamo neko prženo nešto ono, i druže se. Ja uvek volim da suprotstavljam ta dva opozite, da kažem, a eto, pomenuo si to za taj govor, ja sam ovde ubacio jednu scenu gde on i Pekić odlaze u engleski pub i Pekić koji odlično znao engleski, a i druge neke jezike jer je bio erudita i intelektualac u onom klasičnom smislu. Se to kaže renesansno, čini mi se. I on drži taj govor.